dalje ljudi ne shvataju da zaista život nije Instagram, da život nije nijedna društvena mreža i da mere nečije kvalitete po broju lajkova, po broju pregleda, mislim, to je za mene to van pameti, ali prosto je sad trenutno takav jednostavno svet i sve ovo ko nas kako funkcioniše, da se sve, da se sve meri po broju klikova i pregleda i ostalo. To jeste svakako merilo nečega, neke vrste uspeha, ali ne ono koliko neko zaista vredi.